Kakva velika I lepa čokoladna fontana. Što moram da kvarim ukus čokolade ovom smrdljivom ribom? Odvratno. Kate, a meni se posrećilo. Dobila sam celo pakovanje Skittles bombona. To će sigurno biti lepo sa čokoladom. Čekajte. A gde je moje bombona? Da, trebalo bi da pazim. Inače ću izgubiti sve svoje bombone. Tačno. Znam šta da radim. Smislila sam nešto. Samo ću pretvoriti tečnu čokoladu u tvrdu. A unutra će biti šarene bombone. Da bih to uradila, stavit ću bombone u peglu za vafle i preliti čokoladom. Imam sve što mi treba. A da ne bih prosula čokoladu, sipat ću uz pomoć slamke. Gotovo. Sada ostaje samo da sačekam. Kate, možeš probati svoju ribu dok čekamo? Ne, sačekat ću tebe, nije problem. Pa dobro, onda gledaj kako ću uživati u svojoj čokoladi. O, to je nerealno ukusno. Oduševljena sam. Jao, svakako moram pojesti tu ribu pre ili kasnije. A gadno mi je čak I da je držim u rukama. Dobro, treba da smislim kako da je pojedem što lakše. O, mislim da će mi štap za pecanje pomoći u tome. Nadam se da će me čokolada spasiti I popraviti ukus ove gadne ribe. Ali, iskreno, sumnjam u to. O, ne, plašim se. Uj, odvratno. Nije riba postala lepša, nego se čokolada zgadila. Ajoj, ne mogu ni da te gledam, jadna. Ali, nažalost, morat ću da pojedem još jednu takvu ribu. I što brže učinim to, brže ću se smiriti. I jao, šta se dogodilo? Očigledno moj štap nije izdržao toliko ribe. Da, baš ti hvala. Zbog tebe naša čokolada sad ima ukus ribe. Izvini, nisam namerno. O, imam mali propeler koji će mi pomoći da otera sav neprijatan miris. Nadam se da će moj plan uspeti. Sačekaj malo. Jao, to je nerealno. Dakle, treba smisliti nešto drugo. Izgleda da znam šta mi može pomoći. Imam feri. Sad ću oprati našu fontanu. Sačekaj, sve će biti u redu. Nadam se. Jao, kakav smrad. Hajde, moraš mi pomoći, Feri. O, miris je nestao. Ali mislim da si preterala sa Ferijem. Joj, upravo si. Pene je zaista previše. Nadam se da neću izgubiti našu čokoladu u njoj. Pa gde je? Rose, nemoj se ljutiti na mene. Stvarno nisam htjela da se to desi. Dobro što sam stigla da pojedem svoje bombone. Da sam ih jela posle tebe, ne bih ti oprostila. Šta nas čeka ovog puta? Konačno nešto ukusno. Marshmallow je ukusan čak I bez čokolade. A ja sam dobila pileće jaja. Možda mi se samo čini. Ne, stvarno ću morati da ih pojedem. Haha, ovaj put ćeš ti morati da se mučiš. Mislim da je to fair. Znam kako da olakšam sebi život. Za početak treba pažljivo, bez povrede ljuske. Oslobodite se unutrašnjosti jaja. To je najgora stvar u jaju. Zatim će mi trebati samo ljuska. Sipat ću čokoladu u nju i sad čekati da se stvrdne. Jao, kako sam pametna. Samo sam ja mogla to da smislim. Gotovo. Posle mogu skinuti pravu ljusku.
Eto, gledaj. Sad imam ukusnu čokoladnu ljusku. To će mi biti kao čaša za tečnu čokoladu. Eto, tako sam obična ja pretvorila u čokoladna. Njih ću lako pojesti. O, da, to je nerealno. Sigurno ne bih tako uživala u pravim jajima. O, da, kako je dobro što sam smislila to. Oduševljena sam. Šta može biti bolje? Neverovatno. Znači, izvukla si se, pa dobro, neka te. Sad ću ja probati svoj marshmallow. Ne treba ništa raditi sa njim i ovako je lep. Ali sa čokoladom ću postati još ukusniji, sigurna sam. Ja želim da pojedem sve odjednom i jako mi se sviđa. Mislim da ću uspjeti da uradim to. Da, što više marshmallowa bolje je. Eto, jesam rekla da ću uspjeti. Odlično. Sljedeća porcija. O, da. Nevjerovatno. Pogledajte, sve sam pela. Presrećna sam. Jao, ostao mi je samo jedan marshmallow. To je tužno. Ali mislim da znam kako da ga učinim još lepšim. Uzet ću veliki špric i napuniti marshmallow čokoladom. Ovako. Onda će marshmallow piti čokoladu i postaće veći i ukusniji. Oho, to zaista izgleda jako dobro. Svaka čast. Da, jedva čekam da probam. Hej, pazi kako jedeš. Sad sam sva u čokoladi zbog tebe. Hej, dosta. Prestani. Eto, pogledaj šta radiš. Sva sam prljava i lepljiva. O, da, to je bilo nevjerovatno. Završila sam. Jao, Rose, izvini, nisam htjela. Žao mi je. O, nešto ukusno. Šta? Mislila sam da je u kutiji nešto slatko, a to je hrana za pse. Žao mi je. A mene opet čekaju slatkiši na štepićima. Ovaj put makaronci. Kako je dobro što već drugu rundu za redom dobijam nešto ukusno. Baš mi je drago. O, da, to je prelepo. Oduševljena sam. Ali samo jesti kolači je dosadno. Oni baš liče na smajlići. Mogu koristiti čokoladu kao boju i nacrtati nešto na kolačima. Da, svaki kolač će imati neku emociju. A ovakvi kolači je mnogo zanimljiviji jesti. Svaki kolač ima različitu emociju i još ću da ponavljam svaku emociju koju jedem. Šaljem vam poljubac. I ja mogu tako. Oho, kako dobra ideja. Mogu li pojesti posljednji kolač? Mogu isto ponoviti ovu emociju. Ko je ponovio i jede taj kolač? Ej, ko ti je dozvolio da diraš moje kolače? To nije fair. Ostavila si me bez hrane? Kako te nije sramota? Hajde, jedi sad svoju pseću hranu. O ne, potpuno sam zaboravila na to. Tek sam otvorila pakovanje i odmah osjetila taj nepodnošljivi miris. Smrdi strašno. Ne razumem kako to psi jedu. Možda će sa čokoladom barem ukus biti bolji. Sad ću provjeriti. O, sa čokoladom je stvarno bolje. O ne, lažem. To je odvratno. Sad sam osjetila ukus. Moraš pojesti cijelo pakovanje, hajde. Nadam se da ću uspjeti. Treba smisliti način kako to brzo učiniti. Možda da napravim veliku kost od njih? Da, to je odlična ideja.
Onda ću pojesti sve odjednom i neću se dugo mučiti. A umjesto lepka ću koristiti čokoladu. A zar to nije genijalno? Da, odlično mi ide. Ostalo još malo. Gotovo. Može se jesti. Super, prijetno, Rose. Jao, ko je to? Njemu je sigurno potrebnija ova kost. Izvoli, dušo. Juj! Izgleda da te pas smatra konkurentnijom. To je bilo neprijatno. Samo sam htjela da ga nahranim. Molim te, nemoj me jesti. Joj, kakav užas. To je bilo odvratno. Pogledaj na šta ličim. Ali nisi morala da jedeš pseću hranu? Dakle, jede mi se šarena torta. Slatka, ukusna i lepa. Joj, to će biti teško. U stvari, to je lako. O, to ja mogu. Dakle, spremit ću baš dobru tortu. Treba mi brown šećer i voda. A sad ću to sve promešati. Ej, šta to radiš? Zanimljivo. A sad će mi trebati nekoliko čaša. Sad ću vam reći zašto. Sipat ću tečnost u njih. A onda ću dodati boje. U jednu čašu ću dodati crvenu, u drugu naranđastu, žutu i tako sve boje duge. Jao, radiš neke gluposti. Ja ću uzeti slatkoću od voća. Koristit ću ono što je zaista korisno. Uzet ću jabuku. Sadrži puno vitamina C. A sada treba izvaditi sredinu. Da, tako je. Oho, ja ću samo namazati kore šlagom. To nije duga, ali imat ću tortu zebru, beli šlag i tamne čokoladne kore. To je to. A da bi barem malo ličilo na dugu, koristit ću ove divne slatke konfete. Gledajte, to izgleda prelepo. Ja ću sve raditi profesionalno. Sipat ću sve boje u kocku. Eto, sad imam prelepu šarenu kockastu tortu. Gledajte. Svaka mi čast. Ali ostalo je to sve ukrasiti. Ukrasit ću svoju tortu čokoladom. Ali neobičnom. Uzet ću čokoladu svih boje duge. Izmrvit ću je. A dalje rastopiti. Uradit ću to u mikrotalasnoj. Rastopit ću nekoliko čokolade odjednom, da ne gubim vreme. Sada treba samo sačekati. Da vidim. Ja sam završila. Oho, kakva torta. Izgleda veoma zanimljivo. Baš je smiješna. A vreme za eksperimente. Pitam se da li će da skače. Oho, stvarno? A šta to radiš? Prestani. Ma daj, bako, sve u redu. Jao, skaču po celoj kuhinji. O ne, razmazao mi je tortu, kakav užas. Oho, kakve lepe torte zna da sprema šef. A meni ništa nije uspelo. Moje torte je uništena. Dobro, pokušat ću da sastavim to sve. Dakle, moja čokolada je spremna, divno. Sad ću praviti ukrase za tortu. Za to će mi trebati Simple Dimple. Sipam malo čokolade ovdje. I ovdje. A dalje treba sačekati da se čokolada stvrdne. Dok se moje figurice spremaju, namazat ću tortu belim filom. Ovako. Mislim da je to dovoljno. A sada treba to sve razmazati uz pomoć profesionalne lopatice. Eto, jabuka je spremna i izgleda baš lepo. A sad mi treba džem. Kakva torta bez slatkog džema?
Celo leto sam brala bobice za svoje unuke i kuvala džem od njih. Stavit ću džem u jabuku i zatvoriti je. Eto, jabuka kao da je cela. A još ću staviti štapić da bi ga bilo zgodnije jesti. Jao, baš slatko. A šta treba dalje? A, tačno. Dodat ću brašnu u šerpu. A zatim vodu. I mešam to sve. Tako se pravi domaća karamela. Samo što nedostaje boje. A želim da moja torta bude šarena. O da, odlično mi ide. Preostalo je umočiti jabuku u ovu crvenu karamelu. Tako je. A sad je treba pažljivo izvući i bit će super rezultat. Ja sam genije apstraktnih oblika, a za lepote ću dodati gumene oči. To će biti baš dobro, a barem smešno. A još ću napraviti žele usta. Divno, nadam se da će se malom dopasti to. A ja ću imati lepe ukrase u obliku šarenih krugova. Pogledajte, moje novo kulinarsko remek delo je spremno. Oho, sve torte su neverovatne. Jao, šta je to? Da li se to može jesti? Probat ću. Baš je lepo. Da, sviđa mi se. Odseći ću sebi pače. Da, nije loše. A to je neka zanimljiva jabuka. Zalepila se, ali nema veze. Svejedno ću je probati. O, da. Ova jabuka je predivna. Lepa i slatka. Hvala, bako. Posljednje jelo izgleda također dobro. Oho, to je žele ekstra. Jao, ova torta je najukusnija. Ovo je pobednik, čestitam. Pobedila sam, ali nisam ni sumnjala. A sad mi se jede Happy Meal. Ovakav. Ok, lako ću to spremiti. To nije zdravo. To je elementarno. Samo ću ga poručiti preko telefona i to je to. Za takvo jelo ću napraviti domaći hamburger. Za to ću uzeti meso, iseći ga i provući kroz mlinu za meso. Naravno da ću sama napraviti pljeskavicu, ipak sam profesionalni kuvar. Mleveno meso je već spremno, sad ga treba staviti u ovaj kalup da bih dobila super pljeskavicu. Da, planiram da napravim veliku pljeskavicu. Mali će biti oduševljen. Dakle, sad treba ispršiti ovu pljeskavicu. Uradit ću to na roštilju. Zapalit ću vatru s pomoć šibica. To je jednostavno. Da, svaka mi čast. Sad mogu peći pljeskavicu. Biće ukusna i lepa. Ovim hamburgerom mogu nahraniti ceo vrtić sa decom. Jao, šta sve neće izmisliti? Ja opet želim da spremim zdravo jelo, tako da ću koristiti puno povrća. Uzet ću i paradajz i krastavac. I papriku i salatu. Baš je lep krastavac. Dakle, povrće tu, sad ga treba poređati. Gledajte kakva lepota. Zar to nije bolji hamburger od vašeg? Ali to nije sve. Ipak nedostaje šargarepe. Iseći ću je i staviti pored. Da, odlično. A sad ću to sve lepo spakovati u svoju korpu. Da, moje jelo je najlepše, ali nešto nedostaje. Smislila sam. Sad ću isplesti zeku za malog, jer u svakom Happy Mealu mora biti igračka. O da, to je preslatko. Ma nemate vi pojma,
Gledajte kako treba. Ko je naručio hranu? Gdje da idem? Šta se tamo čuje? Učinilo mi se. Eto, izvolite. Hvala. Čekajte, a zašto hrana izgleda ovako? Da li moram sama to sve da sastavljam? Ne, moja ideja je propala. Treba hitno nešto smisliti. Imam ideju. Kako sam mogla zaboraviti na vafle? Sad ću ih politi šlagom. Dodati bombone. Čokoladu. I još šlaga. A gore sipam preliv od jagoda. I stavljam vaflu. O da, to je pravi hamburger. A umjesto pomfrita ću staviti malo slatkih štapića u kutiju. Da, sad je sve super. Odlično. Moj Happy Meal je spreman. Jao ne, treba mi još igračka. Imala sam ovdje nešto. Da, imam pokeball, može. Stavit ću unutra i to je to. Dakle, moje ogromne lepinje su spremne. Baš lepo mirišu. Dakle, mogu početi da sastavljam hamburger. Prvo mi treba kečap. Njega vole svi. Dalje idu krastavci. Paradajz. Salatu. I naravno pljeskavicu i sir. A gore drugu lepinju. Ali osim hamburgera treba spremiti još nešto. Happy Meal nikako ne sme biti bez pomfrita. To znaju svi. Tako da ću uzeti specijalni uređaj koji će mi pomoći da spremim krompirići. Moj pomfrit će biti izvanredan. Treba ga samo ispržiti u fritezi. To je to. Prebacit ću svoje krompiriće ovdje. O da, svaka mi čast. Ja sam najbolji kuvar. Jao, šta je to? Smatram da ukusne hrane treba biti mnogo. Dakle, ostalo je staviti moj hamburger. I naravno treba igračka. Završila sam. Oho, to je nevjerovatno. Ovo jelo je super. Šargarepa. Fuj, ne, mrzim šargarepu. I hamburger izgleda nekako čudno. Okej, probat ću ga. Jao, koliko povrća, fuj. Ali zeka mi se mnogo sviđa. A šta me čeka u ovom velikom pakovanju? Jao, pomfrit je super. O da, mnogo mi se sviđa. Šta još ima tu? Oho, to je ogroman hamburger. Dođi ovamo. Verovatno je mnogo ukusan. Jao, da, nevjerovatan je. Oduševljen sam. Jao, igračka je baš slatka. To je Zeka robot. Ne znam ko je to smislio, ali svaka mu čast. Ekstra. Dobro, sad treba probati treće jelo. Šta je tu? Opa, lizalice. Obožavam ih. A šta je sa hamburgerom? Oho, prvi put vidim ovakav hamburger. Tu su i bombone i čokolada, pa čak i vafle. Odlična ideja. Ali moram pogledati igračku. Kakva je? Ma dajte, to je pokeball. Pravi pokeball. Unutra mora biti Pokemon. Sad ću ga baciti i moram provjeriti. O da, to je Pikachu, super. Ovo jelo je najbolje. Stvarno? To? Pobedila sam. Ovaj put želim samo Nutellu. O, to mogu? Dobro, dušo, spremit ću ti lep čokoladni namaz sa orasima. A ja, kao i uvek, imam svoj profesionalni recept. Dakle, šta imam ovdje? Da, ovakva zrna kakava. Miris je nevjerovatan. Napravit ću namaz od čokolade i oraha na najvišem nivou kuvarske veštine. Stavit ću zrna u ovu drobilicu. Domaća Nutella će biti mnogo lepša nego kupovna, a verujte mi. Potrebno je samo samljeti kakao zrna u prah.
A sad mi treba orasi. A brzo ću ih očistiti. Ja sam majstor u tome. A gledajte. To je to. Sada treba pomešati orahe i čokoladu. Odlično mi ide. Što bih se mučila kad mogu samo ubaciti kašiku u teglu? Jao, kakav miris. A ne mogu da odolim, moram probati. Jao, divno. Dobro, ako pojedem jednu kašiku, neće ništa biti. Pa čak i ako dve, tegla je velika. Jedi, dušo, a baka će očistiti orahe. Jao, to nije baš lako. Dobro, dok niko ne vidi, otvorit ću orahe uz pomoć svoje veštačke vilice. Da, odlično mi ide. Baka je mnogo pametna. Samo sam i ja mogla da smislim to. I tebe ću otvoriti. Hajde. Joj, bako. Ups. Pazi, bako. O, ne. Jesam li pojela svu nutelu? Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Sad ću rastopiti milku u čajniku, dodati mlijeko i to je to. Moja nutella je spremna. Ali niko neće biti bolje od mene. Napravila sam prelepu domaću čokoladnu pastu. 100 puta je bolja od kupovne nutele. Pogledajte kako je lepa. Dodat ću je ovdje i zagrejati. O da, ukus je nevjerovatan. Belisimo. Dakle, sada treba izmrviti ove orahe. Koristit ću čekić. Tako je. Eto vam. Eto. Fuh, umorila sam se. A sada sve orahe ću staviti u teglu. A dalje ću uzeti maslac. Jao, obožavam ga. Odseći ću komad. I promešati to sve. Jao, šta to radiš? To se zove čokoladni fondi. I ja sam skoro završila. Samo što moj namaz ne liči na čokoladni. Dodat ću malo kakaa i mlijeka. Da, sipam sve unutra. A onda mešam to. O da, veoma lepo i ukusno. A sada treba lepo spakovati svoju nutelu. Ovako. Jel vam se sviđa? Odlično, završila sam. Jao, šta je to? Nije loše. Jao, dušo. Šta to radiš? To je užas. Ne mogu ništa da uradim. Ne isključuje se. Sve je izgorelo. A gde je utičnica? Treba naći utičnicu. Fuh, evo je. Hvala ti puno, bako. Nema na čemu. Završili smo. Prijatno, dušo. Oho, svaka čast. A šta je ovo? Moram probati. Izgleda vrlo neobično. O, a ukus je dobar. Oho, to je topla čokolada, prelepa je. Mnogo mi se dopala. A ovo je bakina tegla. Prepoznao sam njeno pakovanje. Jedva čekam da probam njenu čokoladu. Izgleda vrlo ukusno. I ne samo izgleda, ekstra je. A šta je ovo? Shvatio sam, to je čokoladni fondi. Treba nešto umočiti u čokoladu, uzet ću marshmallow. Užas, kako vruće. Opekao sam se. Dakle, ovo mi se nije dopalo. Bako, pobedila si. Jao, hvala ti puno. Najbolja sam.